Nastavljamo u domenu kulture, sa mnom su sjajni gosti i zaista mi je zadovoljstvo i čast da mogu da sa njima večeras razgovaram, a i da malo upoznamo vas, naše sugrađane, o jednoj divnoj književnici. U pitanju je Jelena Milenković, ona je pisac i autor knjige Živeli prijatelji i sa njom pravit će joj društvo naš dragi kolega novinar, književnik, pisac i pisac, čini mi se, predgovora ove knjige, Dragan Filipović. Naime, prošlog petka u sali biblioteke Šabačke gimnazije u petak uveče održano je svečano predstavljena je poslednja knjiga Jelene Milenković, književnica iz Beograda, koja sve više zaokuplja pažnju književne i uopšte umetničke javnosti u Srbiji. Da nisu samo mladi poštovaoci Jeleninog stvaralaštva, potvrdilo je i brojno prisustvo posetilaca književne večeri, među kojima je bilo i sedih glava. Ja sam ovo nevešto pročitala, ali sada će nam oni predstaviti, ispričati šta to imaju da kažu za ovu sjajnu knjigu. U pitanju su pripovetke, sa njima ćemo detaljnije o tome i nećemo ih dugo zadržavati jer oni žure, oni večeras u 19 časova imaju promociju ove knjige u Bogatiću, ako se ne varam. Dobroveče. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme i Dragane, evo počet ćemo sa vama. Knjiga se zove Živeli prijatelji. U pitanju su pripovetke, 50 pripovedaka, čini mi se, 50 pripovedaka u 5 poglavlja. U 5 poglavlja. E sad, negde, koliko sam ja imala priliku da malo pročitam, Jelena je obrađivala socijalne teme, životne teme. Ova knjiga, kao i prethodne dve, jer kad sam već ovu pročitao, a pročitao sam zato što je trebalo da napišem ili recenziju, to je bio prvi dogovor, kad sam je pročitao, vidio sam da je to nešto više, pa sam morao ponovo da je čitam. Jelenine knjige ne možete da pročitate, vi ih pročitate u dahu, ali onda shvatite da nekim rečenicama, nekim pasusima, nekim poglavljima, morate se vratite da biste je spoznali, da biste je doživeli. A onda u tom otkrivate sebe, pronalazite sebe, prepoznajete se. Naime, u ovih 50 priča, ona vrlo, rekao bih, složenim, ali suptilnim, jedinstveno jednostavnim, tako sam ja to napisao, stilom veže čitaoca za sebe i drži ga da pripovetke čita u dahu, mada su one raznovrsnih tema i različite. U pravu ste, socijalni milje. Ova knjiga je istovremeno i literatura na prvom mestu, ali i dokument jednog vremena, nažalost ovih posljednjih 30 godina u kome živimo, olovnih, kako ja to nazivam, u kome je ona provela svoju mladost, svoje prve zrelije dane i u kome je obeležila ono što je se događalo i time u stvari pisala o životu. Tako da ne bih mogao da je svrstan ni u jednu kategoriju te njene priče, osim u životne kategorije. Jelena je jednostavno takav pisac koji svojom formom, izrazom, ne samo stilom i jezikom, nego načinom kazivanja vas tako veže, a istovremeno tako obaveže da budete uz nju, da je pratite, da čekate sljedeću knjigu. Da se ja usuđujem, da kažem, da ne oduzimam vreme gošći, jer je dragocjenija njena svaka reč od moje, da je ona svojom pojavom u književnosti Srbije zasvetala jedan prostor, a tek će, uveren sam, da svetli punim sjajem. Naravno, očekujemo. Jelena, dolazite nam iz Beograda, je li tako? Da, dobroveče i hvala vam što imam priliku, čast i mogućnost da par minuta, eto, kažem nešto. Hvala vama što ste nam se odazvali. Sad, knjiga se zove Živeli prijatelji. Da li ste o prijateljima i pisali? Jesam, definitivno jesam. Ja sam se, eto, odlučila da nakon 2 romana napišem ili oblikujem jednu knjigu priča. Obično to ljudi rade drugačije, jel da? Drugačijim redom. Kod mene je malo to sve bez onog
one klasičnog načina i klasičnog puta. Živeli prijatelji je, da kažemo, knjiga priča, međutim svaka od tih priča ima svoj uvod, neku vrstu razmišljanja na temu i svaki taj uvod ima jednu filozofemu koja je moja i kojom ja to sve započinjem. Prijateljstvo je po meni jedno od najvažnijih emocija koje sam ja doživela. Ja pripadam onoj generaciji, nesrećnim generacijama 70-ih rođeni, nama je mladost prošla 90-ih godina po nekakvim, ne znam, suočavanjima sa životom onda kada je trebalo da letimo, verovatno. Da se živi punim plućima. Da, mi smo se bavili temama kojima su odrasli trebali da se bave, bili smo mladi i mnogo ljudi je tada i odlazilo, nalazilo svoje mesto pod nekim istim ovim suncem, ali na nekim drugim mestima. Raspala se jedna država, raspale su se i neki, da kažemo, odnosi, ali prijateljstvo nije, barem u mom slučaju. Ta prijateljstva se nisu raspala. Ja imam tu sreću da dobro uočavam stvari i verovatno svaki pisac prosto mora da ima taj način jako dobre percepcije. Ovo nije ispovedna knjiga nikako, niti su priče ispovednog karaktera. Ja ne govorim, ne opisujem ničiji život, ne bavim se pripovedanjem, nego detaljima koji mogu da oslikaju jedan karakter, propadanje karaktera ili uzdizanje karaktera ili način na koje smo mi uspeli da preživimo svako tih vremena koje nisu bilo ni malo laka i da ostanemo celi. Prosto da se ne raspadnemo u svemu tome i da možemo da podržimo i našu decu da veruju, ako ništa drugo, barem da veruju da mogu nešto da promene. Htela sam i da vas pitam, opisivali ste, pretpostavljam, kroz te priče krah Jugoslavije, raspad jedne države. Ljudi su se vremenom u tom periodu, ako ste obuhvatili tih 30 godina, prilično otuđili. I sad postavlja se negde pitanje da li su ljudi bili bolji pre ili su vremena bila bolja. Pa ja mislim ni jedno ni drugo. Zapravo, postoji jedan tok događaja na koji mi ne možemo da utičemo, ali ono na što mi možemo da utičemo, to su naši mikrosvetovi. Taj krug gde se mi krećemo, to je jako važno. U situaciji, nisam ja to baš tako eksplicitno, sad se raspala Jugoslavija, šta znam. Mene je zanimalo, mene su prosto, onaj ko bude pročitao i ko je već pročitao knjigu Živeli prijatelji, ja sam krenula od podneva, ne od jutra. Meni je podne, popodne, sumrak, veče, noć, pa jutro. Znači, samo se u tom redosledu tih mojih poglavlja vidi možda neki optimizam. Inače, ja sam realista i kada govorim, kada živim i kada pišem, bez obzira da li je ta realnost lepa ili nije, nema ulepšavanja, nema srećnih krajeva tamo gde ih nema, nego su takvi kakvi su. I to je ta moć percepcije koja je po meni darovana da se ne bi zloupotrebila. Znači, nema šećera tamo gde ga nema. Ja sam i krenula tako baš od tih naših prijateljstava u vreme kada je postojala Jugoslavija. Znate, kad nije bilo važno kome se Bogu moliš i kako se zoveš. Onda su nam odjednom sa naših 17 ili 18 ili 16 godina oduzeli tu mogućnost, baš su pokušali. I ja sam upravo tim prvim pogledom htjela da predstavim neke od nas koji nisu podlegli tome. Znači, i kasnije, kroz druga poglavlja su onda ta suočavanja, odrastanje, pa sa čime se sve suočavamo. Znači, neka prva razočarenja i neke stvari koje su nama bile idealističke, pa onda vidimo da nisu. Pa neki odlasci, ne samo iz zemlje, nego prosto odlasci sa ovog sveta koji su preuranjeni ili nije trebalo da se dogode, barem mi to tako mislimo. Način na koji takve stvari ostavljaju ožiljke i kako se mi sa njima borimo. I onda zapravo to je ta noć, to je ono totalno propadanje idealizma. To je ono što je meni zapravo bilo važno i da se kroz sve te stvari zapravo svaka čast našim porodicama, to porodice mi ne biramo, to je ono što nas prati i što nam iz nekog razloga sleduje, ali prijatelji, njih biramo i oni biraju nas. Ako kroz čitav naš život možemo da kažemo
da imamo ljude koji su tu ostali kada smo bili najgori i kada smo bili najbolji, imali smo se rašti i roditi i to je ono što je zapravo cilj ove knjige. Tako je, to je sreća i bogatstvo, imati prijatelje da vas podrže, što vi kažete, i u najgorim vremenima i u najboljim. Rekli ste i sami, a htjela sam da pitam da li su to priče sa srećnim završetkom i krajem, ali pretpostavljam da će čitaoci sami moći da razluče. Sad, ako se desi kojim slučajem, a desit će se, knjige žive, dišu, traju, da vas čitaju i mlađi naraštaj, i mlađe generacije koji nisu imali priliku da to prožive, šta će osetiti, šta će naučiti? Pa vidjet će da nije bilo jednostavno, ali da nije bilo ni toliko teško. Kada ste mladi, onda vas situacije nalaze i vi kroz njih nekako prolazite kao kroz svršene činove. Tek kasnije, kada situacije prođe, onda kažete, Boga mi, šta smo sve preživjeli, dobro smo i normalni, ako smo normalni. Ja se iskreno nadam, zato što sam ja pokušala ovde, u ovoj knjizi, da se ne bavim samo jednim stilom. Ima ovde i apstraktnih priča, ima i detalja iz nečijih života koje sam ja iskoristila da bih objasnila kakvih ljudi ima, jer on se trudila da to budu oni dobri, oni kvalitetni ljudi. Negde je naravno uveden i taj pripovedački stil gde ja govorim o, možda ima 2 ili 3 priče te vrste, o nečim životu, načinu na koji je neko, eto, uradio nešto nesvakidašnje od sebe. I samim tim, eto, Andrej, tako je, upotrebit ću ovaj Draganov termin, zasvetlao u nekom momentu vam ljudi prosto pokažu koliko dobrote može da ima u ljudima, pokažu vam i onu drugu stranu, ali ta na stranu u ovom momentu ne zanima, i prosto shvatite da postidite se. Postoje ali kvalitetni postidite ljudi. se, da, kažete, Veliki pa ljudi. ovo je, možda bi mogao i ja, možda i ne bih, ali neko postoji. I to je ta vrsta optimizma koju ja gajim, vera u malog čoveka. Tako je. Tako je. Prethodne 2 knjige su Cepanje duše i Ne veruj rečima, je li tako? A ovo je nešto što ih upotpunjuje ili je posebno? Sve 3 su posebno različite. Prvi roman, zapravo prvo što sam ja ikad objavila je zbirka poezije davne 96. godine i za te zbirke poezije stoji Udruženje književnika Jugoslavije. To je jedno veliko udruženje, bilo koje više. Savez književnika Jugoslavije, bravo. Moram da se izvinim, davno je to bilo i ja nekako tada, polagane su nade u mene, tada nije moglo baš da se odi da kaže ja hoću da objavim knjigu, kada je to super, baš nam je drago što ste došli, ajde. Tad se malo drugačije to gledalo, ja sam imala malo i godina, negdje 20-ak, i nisam prosto bila spremna za tu vrstu odgovornosti. Vi ste malo pre rekli, sa nama je pisac u studiju i ja sam malo pogledala Dragana. Ja sebe još uvijek ne svrstavam u pisce, ja sam po vokaciji inženjer elektrotehnike, a da li sam pisac, to ćemo posthumno da vidimo. Mislim, vidjet će oni koji ostaju. Prosto hiperprodukcija i samim tim kad kažete, pogotovo što su nama ženama dodelili taj termin spisateljica. Nisam ga upotrebljavala. Da, vi niste, svaka čast, ali se prosto, svuda ja to čujem, ali čujem sa onim sarkastičnim prizvukom, znate, mi sad moramo da pišemo o nekim ljubavne priče, valjda šta li, ne moramo, ne, mi postoje žene koje svet sagledavaju, neću kažem očima muškaraca, nego očima čoveka. Znači ono što je dobro, to je dobro, ono što nije dobro, to nije dobro. Hajde da skrenemo pažnju na jedno i na drugo. A mi koji se bavimo pisanjem prosto imamo tu obavezu da budemo svedoci vremena, objektivni svedoci. Da se ne stavljamo ni na kakve strane, ni na koga da ne pokazujemo prstom ako ne zaslužuje ili da nešto veličamo ukoliko ne zaslužuje, da budemo objektivni. Ne veruj rečima je moj prvi roman i on je zapravo omnibus od 4 priče. Ja moram da priznam da nisam bila samouverena dovoljno i da me ta knjiga prosto nadjačala. Od 2015. do današnjeg dana ona se širi. Ja sam tu pokušala da predstavim baš jedan socijalni milje u Beogradu, nekoliko različitih
ličnosti, uopšte kao arhetip određenih tipova, da kažemo, koji sada žive, od devojaka pa do žena, i imam tu jednog starijeg čoveka, pokušate tako da uđete u lik onoga što vi niste, znači sve drugačije od vas. Cepanje duše je tehnički mnogo bolji roman, na primjer, od Ne veruj rečima, ja bih rekla. I tu imam neka dva paralelna sveta i tu se bavim. Cepanje duše zapravo, bez obzira koliko malo trivialno ovako zvuči kao naslov, je u prevodu sa latinskog šizofrenija. Tako da ne bavim se ja šizofrenijom u pravom smislu, mislim, onako kako bi se lekari bavili, već načinom cepanja, gde svi mi prolazimo kroz nekakve takve etape i kako se kasnije možemo dobro zakrpiti. Dragane, apsolutno, da, htela sam i da vas pitam, knjiga Živeli prijatelji, koliko je vas dirnula? Pa toliko da sam je čitao nekoliko puta, a onda naravno isto toliko puta i ove 3. I upravo kao da ste mi pogodili misao. Šta sam ja želeo u stvari da kažem? Ona sve vreme govori u literaturi i naravno tu se Jelena i ja nikako ne slažemo, inače ja sam od njenih velikih poštovalaca. Da ne kažemo ljudi koji je čitaju sve što napiše, jer on ne piše samo u ovim knjigama, žao mi je što tih knjiga nema više, očekujem da ih bude, naravno, siguran sam da će ih biti, ali ono što je jedinstveno za sve ove 3 knjige koje su potpuno različite, koje potpuno imaju različitu tematiku, je ono što sam želeo možda na početku da kažem. Znate, ekonomisti i finansijski i mnogi drugi stručnjaci 20. i 21. veka su rekli da su više o ekonomiji 19. veka saznali iz dela Honorea de Balzaca nego iz svih ekonomskih i drugih studija u to vreme. Ja tvrdim da ove knjige, da ovo nije samo literatura, da su ove knjige i svojevrsni dokument ovog vremena, posebno ovih 30 godina i više, uključujući cepanje duše i duži period, ono što nam se događa, što doživljavamo i kroz šta prolazimo i što kroz nas prolazi. Po tome je i vrednost, u tome je vrednost knjige koja ostaje, kako ste vi rekli, da traje. I Jelena je u tome, da kažem, u čemu je taj nesporazum za mene, velika književnica, već sada. Hvala vam puno na vašem vremenu. Mi moramo da privedemo emisiju kraju. Vi žurite, večeras je u 19 časova u Bogatiću, je li tako? Predstavljanje knjige. Jelena, nadam se da ćete nam ponovo biti gost i u televiziji i u Šapcu. Čekamo vaše nove knjige. Ja ću sa drage volje pročitati i ovu. Da li smem da pitam gde mogu da pronađu knjige? Ja sam zapravo jedan od onih veoma aktivnih ljudi na društvenim mrežama. Imam svoju stranicu Jelena Milenković i tu se sve dogovaramo. Inače, moram da iskoristim samo vrlo kratko vreme. Ja se zahvalim Draganu na svim ovim rečima i na svoj podršci koju imam od njega, jer to meni jako mnogo znači i prosto mi je veliki vetar u leđa. Hvala vam, puno uspeha u daljem radu i hvala vam što pišete ovakve životne priče. Hvala najlepše. Hvala vam. Mi